uspio? Zato što ne mogu da dam gaz, brat. Ne mogu da dam gaz, kod. Stvarno? Majke, usporavam je auto. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Ljudi, danas nam stiže vesti u Beograd, kupuje svoje kola. Ne znam, izaš konja klip, ne izaš spoiler, ali vam jesam. Vesti uza kola, zašto ja to govorim? Zato što mi njima pomognemo da pokupi kola i sve ostalo što ne znam ako mu treba neka pomoć. To znači da Vesti mora prvi put da vozi svoje nova kola po Beogradu, po najjačoj gužvi, po najjačoj ludnici. To je dosta hrabro, toliko hrabro da je i Goca inspirisao da će ona da vozi do tog lika koji prodaje kola. Znači idemo u brdoviti BG preko mosta na neki tamo teži deo za vožnju. Znam da Goca vozi danas. Ja sam uspio sa vam ceo Beograd, sad je red na Gocu i na Vesića. Če ovaj Goca prvi put vozi. Sad Gocu ideš preko mosta i sve, autoput sve. Opa Goca, idemo na most, a? Ja smiješ? Pa. Mislim sam već jesi na mostu. Ne znam, da smijem, ali moram. Nikad nisam više samo pravo na ovom mostu. Prebacim, moj bojiš se, Goca upravo promenila traku i ovo je bila njena reakcija. Pa znamo, sa 65 brzine sam prebacila sa levu traku, jednako lik ide iza mene, jednako gledam, nemoj mu ubit, molim. Sad će ti pokidat kožu. Nemoj. Goca se guli, ljudi. Wow, pa što je. Zmija menja kožu. Nemoj se mare. Bus, nemoj bus. Bojim se busa, ali što on gazi. Busevi voze ljude, ne gaze ljude, pomešala se. Ljudi, kupio sam ove naočare i ja sam ubeđen da mi menjaju boju. Sad ću testirati s kamerom. Pogledajte kako plava se promeni kao boja. Ili kako sad onako plava, plava sad onako malo tirkizna. A ovo, izbegava je rupe, viš da tu uranim. Pa preko pruge. Bitne naučne dokaze dokazuje s naočarima mojim. Glava menja se zelena i plava i žuta, postaje naranđastija. Ko se bavi snimanjem i montažom možda zna M31 Loot. Ko ne zna, žao mi je. Znam se da ti neš ovo montirat, pošto neš pojma što pričamo doma. Kako se sad na Goci sa svojim vožnjom? Ekstra, nije bilo ništa stresno. I ljudi, Veski kupi auto, neću reći koji. Da ne spojlimo, ovo će biti tamo mali teaser, idemo malo da proslavimo. Da se družimo u dajnjer, posle 100 godina idemo u dajnjer. Sad zbog korona, nismo bili zbog korona dugo. Malo smo ja i Goca počeli sami da kuvamo, ali evo, vraćamo se u dajnjer. Hvala Bogu. Znači, najnevrovatnija se stvar upravo desa. Lik ispred nas spava u kolima. Ne vidim iz tablice. Znači što ne mogu da dam gaz, brad. Ne mogu da dam gaz, kod. Stvarno? Majke, usporavam je auto. Držiš gaz? Snimi ovo. Majke, gledaj, dajem gaz, nekaj. Što može biti? Upravo se desilo. Wow, a je stani pa upali ponovno. Jel osjećaš? Gasi. Prazan akumulator piše. Stvarno? Ali kak imam iz akumulatora kad vozimo kola? Čekaj, ugasi. Wow, jeo, na čuo se snima. Ti snimila bar tablica, bo smiješ. Nisam. Nisi snima tablica. Nije se videla. Happy vodu klip. Šta u vodoklip, sad će se ubit, brat. Ajde, happy vodoklip. I čao, imam došao najnoviji klip. Danas imamo pokvarna kola. Želim da se ubijem. Fora što smo blizu kuće, ali da? Jako blizu. Dario, sad ide da proveri što se dešava. Znači, naježao se, brate, ono, pazi kad izlaziš. Treba neka pomoć. Ne vidim. Treba neki mali prstići. Treba mi jake prstići. On ima jake prste, ti imaš jake prste, da vidim. Imaš jake prste. Šta se ovo? Sad kao podigne haubu, sad ću ja kao nešto skontam. Poli ga vodom. Gledajte Dare u facu. Šta me nižeš, Kjeru? I zašto me nizis? Nemoj se nizati, nemoj lijepi. Jesi skontao nešto? Otvorio sam ono za vodu. Ima vode. Sam otvorio... Ovo pod pritiskom nekim velikim dijelom. Aha, ajde vidimo sada. Ajmo, probat ćemo sada. Ajde, zatvori ovu. Može, uspećiš sada, verujem ja u tebe. Opa. Dobro, daš malo. Gasi ga. Guramo. Aaaa,
Hoću da plačem, ne? Ajoj, brate, mili. Ho, kreće se auto. Dario ga gura. Bukom se bojim. Dario gura auto, ja ga vozim. Ja ne vidim pupu što je najgore. Opa, malo sam udarila. Bojim da ja ne ispadnem na ovu levu stranu. Što kaj ispadnem? Nemate pojma koliko čudno kad se vozite u auto, a niš se ne čuje. Znači, ne čuje se ni auto upaljen. Ja se vozim. Kjer mi iza. Plakao je sada. A, mi smo stigli. O. Tu smo stigli. Tu idemo. Gledajte, sad sam visine kombija. Wow. Gledajte, ne vidim, moramo da vam pokažem. Koliko je to od zemlje. Bukvalno, ne može da se popne. Ne može da povuče. Ne može da povuče. Što je zašao? Još ti spasta autobokt. Snimio sam. Aha, pa šta radim. Ja pazim na ovdje u gardinu. Ubacimo ga. Ubacimo kraj. Kontakt moraš dobiti. Bolje vozaš. Malo ga ovako, ajde. Ajde, ispraviš sad. Pusti ga, nek ide. Pusti. Samo polako. Da ne otkineš branik. Pa, dobro. Dobro je. Nosimo sve stvari sa sobom. Evo i govoca. Caramo sve što kupili, nismo podneli. Dobro, pa nisam uzat kjeve, jaje, šunke i ostale stvari. Sad bi izdahnuli. Crkva auto, definitivno. Sad ja se ne razumijem puno u kola, a kad se ugasio, delalo je kao da se ugasio da nema goriva. A ima goriva u sebi, sigurno, sipali smo. Kog smo puta snimali, ono kao da nemamo goriva, sad se to vrata obilo glavu. Imamo goriva, nego mislim da je crkla ta pumpa za gorivo. Toliko sam ja nešto uspio da izgooglujem. Kod majstora nedlju dana neće možda se popravi. Što znači da sljedećih nedlju dana ćemo se snalazimo. A nije nam prvi put da smo bez kola. Lagano, uvijek može biti gore ljudi, tako da super je nama. Sad ću da pleše, pošto sam pod stresovima. Nisam nevazrelo opušteno ljudi. Zvao nas je majstor. Čuli smo koliko će biti popravka, jer se desila najgora stvar, moguća stvar koja je mogla se desiti na kolima. Na prvo mjesto je eksplodirao auto, izgorio plamen, na drugo mjesto je ova naša popravka. Znači će možda biti negde od 600 evra do 100.000 dinara. Ja istimo ono gdje kulu, brate, što nam je, što ste ono skema, možda ipak da pare. Gotiš šta imaš da kažeš sve ovo? Nema mi te pare, aj prodamo auto. Pokvaren auto, kako mišliš prodat pokvaren auto? Pa popravim ga, imam prodam. Auto, ej, kupi auto, popravka je 100.000 dinara. Da, jedan sam s majšci. Not how it works, žao mi je god. Nema, tako da sad život. Ne imam šta ćemo jesti do kraja života. Pirinač je ostao tu. Sunđer možda sjede, možda valjda, ne znam. Tako da živimo na pirinču i brašnu. Na sunđeru. Za uvijek. Jeeej. Znaš što brutalno stvarno. Neee. Moram malo prvo da ga ugojimo. To se neće desiti. By the way, svi ljudi koji misle da imamo neuhranjenog kjera, to je takva rasa. On je italijanski hrt i oni su mršavi. I ako im se ne vide rebra, to znači da mu nije dobro. Nijem rebra, mislim nijem rebra. Danas je puno ljudi žalo što ne snijemo ježu, što manje snijemo ježa jer onaj džavo je uzao kao spotlight, on je sa glavni. Ali pogledajte koliko lik uživa, lego je ko palačinka. Malo pa čak bio izbacio i noge. Lik uživa, brate. To tu kod mojih nogu da ja montiram i radim. Palačinka. Kulira lik. Šta imaš ti kažeš na ovakvog ježa? Jako dobar. Sad kako ga uzimam iz kaveza nikad se ne nosi. Budu uvijek tako. Nosi me. Šta se dešava dok ja montiram ovaj video? Haos u stanu, kjer koji laje. Ej! Prekini! I Dario koji leži dok je osve haosu. Vidite ovu bubicu, vidite ovu bubicu. Ej! Ležiš u ovom haosu. Šta je? Šta želiš? Šta želiš? Ovaj mali otišao da sere. Pošto si bio u govnima, pošto si skakao po govnima, sad ćemo odskačiti po kadi.
Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene.